Evo nas ponovo u studiju, Lazar Prica i Živko Milovanović, karatisti kluba Šabac. Dobro mi došli, jeste raspoloženi za priču? Da, jesmo. Dosta medalja oko vrata, pa moram prvo da vas pitam da krenemo od onog što je bilo najsvežije, a to je ovaj turnir vašeg kluba. Kakvi su bili rezultati, Lazare? Rezultati su bili dobri, svi smo osvojili po nešto, ali... Mi smo bili najuspešniji na takmičenju, puno smo se trudili i osvojili smo što smo hteli. Šta si ti osvojio? Ja sam osvojio drugo mesto u katama. Drugo mesto u katama? Pojedinačno. Pojedinačno, dobro. A Živko? Si se takmičio u katama? U katama, u borbama i katama, ekipno. U katama sam izgubio prvu jer me on prvi pobedio u borbama. Nisam mogao zbog noge. Povredio si se? Da. Pa dobro. A koliko dugo treniraš, Živko? Dve godine. Dve i po godine. Lazare, ti koliko treniraš? Tri i po godine. Jedan ima zeleni pojas, jedan ima plavi pojas, je li tako? E sad, moram da vas pitam, da li više volite da radite kate ili borbe? Kate. Borbe. Lazar kate, a Živko borbe. Pa kakva je razlika? Šta je to u borbama? Je li to znatno u borbama teže ili šta je to u borbama? U borbama imaju udarci u glave. Znači ti si pravi borac, a u katama je bolja tehnika, ali tako? Da. Stvar tehnike. Treba da imaju tehnika, tehnika treba bude ispravna, čvrsta. Tu su zamišljeni protivnici. Zamišljeni protivnici. A kad imaš prave protivnike, onda je to tek nešto dobro, jel' tako? Da, da. Eto, znači Živko više voli borbe, Lazar više voli kate, ali vi imate dosta medalja oko vrata. Evo, Lazar nam je donio i jedno priznanje koje je primio, pa svoje zahvalnice, diplome. Lazar, koliko tu imaš medalja? Tri. Tri. I koje su ti najdraže? Pa... Ili ima neka najdraža od tih? Ima. Sad sa ovog našeg turnira mi je najdraža. Najdraža, je li tako? Su to zlatne, srebrne, šta sve to imamo oko vrata? Imamo dva zlata i srebro. Dva zlata i srebro. A Živko? Meni je najdraža i Subotice, Šida i sa našeg turnira. I ti imaš dosta medalja. Su sve zlatne ili nisu? Ima i srebrnih? Ima i jedna bronzana. I jedna bronzana. E sad, rekli ste mi da ste obojica učenici osnovne škole Laza Lazarević. Da. Da. Koji razred? Drugi. Drugi. I da li tvoji drugari znaju da si ti karatista? Znaju. Znaju. Jer znaju da te nagrade kad dođeš sa medaljom posle nekog takmičenja. Ne znaju. Jer se malo pohvališ da si bio na takmičenju, da si osvojio medalju? Ne. Pa ti si skroman. A ti, Živko, ali se pohvališ nekad? Nekad. E sad ono što mene jako interesuje jeste, da li vas dvojica to svoje znanje iz karatea nekad primenite možda u školi ili tako sa drugarima ili to ne važi mimo treninga i terena? Ja ne primenjujem to u školi, ja primenim kada me neko krene da me tuče na ulici ili tako negde, pa moram da se odbranim. A se to dešava ponekad? Dešava se. Dešava se? Dešava se jako često. I onda kad vide da ti znaš da se boriš, jel odustanu? Odustanu pa me psuju. Živko, ali se tebi dešava, jel ti nekad voliš, pošto si borac, onako voliš te borbe, jer nekad sa drugarima malo... Sa drugarima nikad nisam, a kad me tuku ja to primjenim. Aha, znači samo u samoodbrani? Da. Samo u samoodbrani, pa dobro, to su pravi sportisti, jel tako? Jel teško na treninzima? Nije na treninzima, nekad je teško, nekad je lagano, sve zavisi šta radi, da li si stari, da li si mlađi, na starijem treningu se malo teže, a na mlađem lakše. Šta je najteže? Ja nekad idem i na mlađi trening, idem na oba neka treninga. I šta ti je najteže? Šta najviše voliš, a šta ti najteže nekako paža? Najviše volim kad radim borbe, a najteže mi je... Kad trčim. Trčanje, jel da? Pa niko baš nešto i ne voli trčanje. Lazo, a tebi? Meni je drago kad radim i kate i borbe, volim trčanje, volim sve što nam trener priredi na treningu, nešto novo, nešto staro. Je zanimljivo? Zanimljivo je jako kada nam trener donese nešto novo da radimo. I bez njega mi ne bi bili ovakvi sportisti sad kakvi jesmo.
I što je to najvažnije? Evo sad si pohvalio svog trenera, jer ako si vas vaspitava u prave sportiste. I vaspitava su prave sportiste i on ne učina samo na treninzima da budemo dobri karatici, učina da budemo i dobri ljudi. I to je jako važno, ali tako? Da. Jeste dobri drugari između sebe, da, Živko? Da, jeste dobri drugari. Jer navijate na takmičenjima jedni za drugi, jel dajete podršku? Dajete podršku, ali tako? Sjajno. A sad da vas pitam, jel Daške opasan trener? Nije. Sigurno? Sigurno. Dobro. Jel treba da pozdravimo vaše drugare koji danas možda nisu sa nama, jel nas gledaju? Pretpostavljam da nas gledaju. Da. Uh-huh. Ja bih htjela se zahvalim svim mojim starijim drugarima koji su mi omogućili da ja budem sad ovdje gdje jesam. Uh-huh. Ja bih se svima zahvalio. I da ih pozdravimo, možemo da mašemo, da ih pozdravimo. Evo, pozdrav za sve karatiste kluba Šabac od Živka i Laze i mene naravno. Ja vas čekam sa novim medaljama posle nekog novog takmičenja, obećavate da ćete ponovo biti moji gosti. Hoćemo. Jel dogovoreno? Je bilo strašno prvi put danas u emisiji? Nije. Sjajno. Evo, ovo su bili naši mali šampioni, Lazar Prica, Živko Milovanović, karatisti kluba